I veliki pozdrav svima, bratići moji, dobrodošli u još jedan i Brawl Stars video na mom kanalu. Danas pušamo do 2000 trofeja i igrat ću Duo Showdown sa Lukom. Luka je slučajno tu ne išao. Evo, kaže, izvini, zovemo neko na telefon, igrali smo dva gema pre, nebitno. Znači, danas pušamo do Dynamika i skupljamo boksove, pa ćemo da u sljedećem klipu ili nekom od narednih klipova otvaramo boksove. Tako da idemo sa Lukom da igramo Duo Showdown, da vidimo kako to igra naš Luka. Ja se još navikavam na igranje na kompu. Tako da, ajmo Luka, idemo gore, dva bokse uzmemo lagano. Gle, što je Luka jak, brate, što ima pojačanog ovog El Prima. Lagano, brate. Znači, idemo sad, ja i Luka moramo pažljivo da igramo. Okej, ovdje nešto bugovalo malo. To. Dobro, ovdje on izginuo malo, mislio da možda ih ubije, sviđa mi se njegov sistem igre. Juri me ovaj retard. Aj Luka, AFK si, brate. Oh shit, man. Beži. Još nemam ultimate, what the fuck, brate? Moram da mu pomognem. Štekao se ovdje, au, ovaj ga je video. Luka, šta radiš to, brate moji? Štekaj se tu. Showdown, dobro, to je to. Dva tima, lagano. Samo da se ja vratim i bit će sve u redu, valjda. Aj jebi ga, ovaj uzo energy drink, brete. To je to, tri trofeja nije loše, samo da kažem Luki da snimam, pošto on to ne zna. Ajmo Luka, brate moj. Idemo dalje, nastavljamo. Eto, to, brate moj. Znači, Duo Showdown najviše volim da igram, znači, bukvalno od svih modova, Duo Showdown mi je omiljeni. Eto, idemo dole, Luka, idemo dole da uzmemo ovaj boksić. Lagano. Znači, Dynamike nije loš za Duo Showdown, ali kad kreneš ovako, budeš blizu njega, ne može ništa bukvalno da uradi. To moramo da prevramo buševe, to mi je malo ovdje čudno. Au, ovdje će Luka da nastrada. Shit, man. Ult, jeboti ult, mater, what the fuck. Mislim da imamo nula. Minus 3, ne, seri, minus 3, brat. Au, brate moj, kako minus 3, nisam trebali da budu minus 3. Sad ću oduzmem, čekaj, koga ću oduzmem. Aj, uzet ću Daryla, brat. Daryla, evo ako ćemo sad moramo malo, razumeš, ovo ono. Znači, Daryl je baš jak, baš upgradeovao sam ga na peti power. Ajmo sa Darylom malo da provamo, Daryl mi je jedan od omiljenih bravlera. Posle El Prima, naravno. Malo me ult zeza, brati. Znači, ultimate malo me zeza, korišćenje samog ultimate-a. Gledaj, Poco, šta radi Poco, evo. Dobro, ali Poco, tu si se izjebao, nemaš kut, brat. On ima ult, ima. Ništa, moramo nazad. Dobra stvar kod Daryla jeste što mu se sam ultimate puni od sebe, bukvalno. Tako da, ono, razumeš, to je dobro. Alo, Luka, opet si AFK, brat. Mrtav. Evo, aj sad mi je uzao ovaj. Joj, brate, jeste li kakav play? Mada ne mogu ovome da pobegnem, teško.
teško ovome da pobegnem. Opa! Ne mogu da verujem šta radim, ljudi. Šta radim? Beži, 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 beži. Beži. A, uništi me, uništi me. Ajde, Luka, šta si AFK 2 sata, brate moj? Beži, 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 beži. Beži, beži, to. 4, 3, 2, 1. To je to, sad je gotovo. Aj, pičko, pa vrati se vamo. Gle, gle, sise, ne smije da se vrati, joj. Ne, seri! Beži, Luka, uštekaj se, uštekaj se, uštekaj se, pusti. Beži dole, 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 dole. Dole, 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 dole. Joj, Luka, pa treba da se čekaš mene, brate. To je to, opet često smo dobili trofeje, nije loše, nije loše. Nije loše, braćo, dobro je, 4 trofeja. Idemo do 2000, nadam se da ću da stignem danas. Treba da uzme drugog bravlera, na primjer da uzme Poka ili nešto. Samo da vidimo kog će da uzme. Pam, ali Pam je bukvalno ovaj, nekako čudan, totalno čudan brawler. Ima onaj, ono, za healovanje i to, okej, okay, ali nešto mi nije neki, ono, ovaj, nije toliko jak. Daryl je zakon, brate. Ali kakav play je prebio i to na kompu, i to na kompu, ljudi moji, znate da sam na kompu slab. To jest nisam slab, ali dosta slabiji. Evo ga, neki bled seba. Ovaj, ne znam da sam ja tu. E, jebika. E, tu me izjebo. Tu me maksimalno izjebo. Luka opet AFK, mislim da ga internet zeza. E, jebika. Ništa, morat ćemo da igramo s... morat ću da igram sam ili s nekim drugim. Luka internet zeza. Jer ovako samo gubim trofeje za dž. Ajde, leave. Igraću solo. Aj, solo ćemo sa ovim Darylom. S Darylom da probamo solo. Žao mi je, Luka. Internet je malo zezda, bratić. Ali ja gubim trofeje zbog tebe, tako da... Žao mi je. Baš mi je žao, bratić. GG. Dobro, El Primo je tu. Jebi ga, bratić. Ne možemo protiv El Prima. Gledaj što me juri sisa. Sada će ovaj da me izbuši, gledaj ima ult. Ha ha. Dobro, pokušao si, pokušao si. Bar si pokušao, a? Pa jebi ga. Neki Janek. Neki zajebani YouTuber. Au. Beži, beži odavde, beži odavde. Beži odavde, a? Beži. Ne, seri, još mu nije prošlo! Pa kada će da ti prođe, jebo ga ti! Dobro, imam 3 trofeja, dobro je. Znači, moram da se uozbiljim, moram da se uozbiljim. Žao mi je Luka, ne mogu, brate, lagovati. Gubim trofeje. Znači, ako budem igrao s Lukom, vratit ću se na 1800, brate. Zato što mu laguje, inače, dobro igra, ali lagujemo, jebi. To ne smijemo da dozvolimo, idemo. Eto, free power, brati, free power, lagano. Killer 007, ovog sam vidio i pre.
To sam se malo izjebao. Beži, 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 beži. Roza, Roza ne prašta, brate, gle, evo. Au, 12. To je to. Dobro, bežimo od nje, znači, kod đavo od krsta. Ne, seri, nisam uspio da pobegnem. Ne, seri, brate. Dobro, 4 trofeja, lagano. Vidite, braću moja, znači, lagano se penjamo do... Do 2000, da imaš koliko treba, još 60, pa dobro, nije to toliko strašno, 7 kutija smo dobili. Znači, lagano. Ova, inače ima onaj novi Brawler, Tiko, čini mi se zove, ili Tik, ne znam kako se zove. Ovaj, Tiko ja mislim. I baš je zanimljiv, dobija se free na 4000, to svi već znate, i zbog toga rekao da što pre dođemo do 4000 da dobijemo tog Brawlera. Ovaj... Jer što da ne? Šta radi El Primo ovde, bret? Ne prašta. E, jebiga, tu sam se izjebao. Tu sam se izjebao. Tu sam se izjebao. Kako sam ovo preživao, ja ne znam, bre. Ovo ima ult, tako da nećemo da ga diramo, zato što možda se nahila. Brat, ja ne znam kako sam ovo preživao, znači, bukvalno, ne znam kako sam preživao. Pošao sam pored 30 njih, bukvalno. Moram ovo da uzmem, sad da rešim ovo poka. Aaaa, prpa, a? Aj, tu sam ti izjebao. Idem da uzmem ovo i on je gotov, kraj. Gde je sisa, gde je sisa? Ne seri! Ne seri! Pobedi me, bogavi! Au, brate, ali sam se izlupirao sad maksimalno, ali dobro. Dobio sam 6 trofeja, to je bitno. Dobio bi 7 da sam ga pobedio. Ma lagano se mi po njemu, brate. Lagano se mi po njemu. Ovaj, ne znam, vas slažete da bude malo duži klip da dođemo do 2000, ali možda će vjerovatno i biti. Ajmo bre, beži maturi. Pali. Ne znaš kim se kačeš. Ne znaš da se kačeš sa najjačim Brawl Stars igračem ikada. Zajebao sam se, ali to je sve neiskusno, znači na kompu igram i sve je jasno, bre. Na kompu kad se igra, to ti je to. Beži od njega, jebo mu, pas mater. To. Izvukao sam. Ne jedi govna. Ne jedi govna. E kako je lucky igrač, brati, ja ne mogu da verim. Gledaj se, da bi minus... Dobro, minus 1, nije strašno. Dobro. Imamo 7 kutija, dobijamo uskoro i ovo sam nemo, možemo da izvučemo još 3 stara, ovaj, taman za jedan, ovaj, big box. I to je to.
Lagano, ajmo, idemo dalje. Ono malo brzo, on može odmah ovo da izvuče prvu, to je to. Ćemo se čekamo se napuni, onda idemo drugu. Drugu, idemo gore. Možemo četiri lagano da uzmemo. Treća. Sa četvrtom imamo oko 7000 health-a. I GG. Da, to ti je to. Imamo i ult, to je to. Inače ne provjeravam puno buševe, to je loše. Jej, bi imamo sličan range, bret. Bukvalno. Ali Bibi kad te zakuje sa ovom bejsbolkom... Ovo, beži, beži od nje. Beži od Bibi, znači... Ko đavo od krsta. Znači imam 8000. Da. Skoro 8000. Au, beži, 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 beži. Au. E, pičko mala, dođi vamo. Ne, seri, kako si srećan! Pucao naprijed, what the fuck? To je to, dobro, 6 trofeja lagano, brad. I 10 tokena, to je to. Stvarno mi to nije jasno, brad. Pa nije Daryl toliko slab, brate moj, gledaj koliko skida, evo. Ajmo da vidimo da uzmemo ovo, ovaj napitak, samo da imamo gde je. Neko ga je već uzao, verovatno. Au, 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 au. Ovaj, ako me rokne, ja sam se izjebao maksimalno. E, gledaj, evo, kakav sam retard ja. E, to je to na komp, znači na kompu je stvarno katastrofa igrat, brad. Ili ja moram da podesim komande, nešto ovo, ono. El Primo uzao sad. Idemo ovdje da vidimo, au, beži od njega, beži od njega. Beži od njega, beži od njega. E, jebo sam ti mam. Šta se ovdje desilo, brad? Ubili su se međusobno i ja sam bukvalno bez ispaljenog metka ovdje sam pobedio. Za sreću dosta je... 30 kvadrata. Jebem ti materija. Iza vrata. Ništa, braćo moje, teško ćemo mi ovo doći. Uglavnom, eto, približili smo se malo do 2000. Mislim da mi ćemo da stignemo, ali nismo. Zato što jednostavno dešavaju se neke retrirane stvari, ali verovatno ću sam stići do 2000. Eto, malo smo igrali solo. I to je to, braćo moja, hvala da ste gledali video. Obavezno stavite like, shareajte, subajte se i uključite zvonce da budete obavešteni za sljedeće video. Na Instagramu također da me zapratite i tamo objavljujem videe, to jest obaveštenja. I to je to, vidimo se u sljedećem videu. Peace!